direktorka. Iskrcavanje iseljenika 1620. Brod Mayflower. Brodski top. Sračije gnezdo. Limutska stena. Zar je ovo putovanje zaista potrebno? Demokrati, republikanci. Danas cigarete. Idem da uhvatim ćurku. Idem po ćurku. Ćurko! Kuća 7 ćurki. Evo, fantastično. Evo mi još jedne mušterije. Crna berza. Ej, Đuđa, kupiš ćurku! Ej, hoće da kupiš ćurku, a? Ej, je li sveža? Vidi krilce. Vidi bataka. Vidi koliki jadac. Ovde ili za ponetija. Dobro, dobro, momak. Motat ću ti je kao poklon. Sređen praznik, momak, i neka ti je prijetno. Ne kači na kuku. Barut. Lisičija jazbina. Sve zauzeto. Jedite kod Joea. Ko ti? Ja sam iseljenik, tražim ćurku, izvinite. Izvinite, tražim ćurku. Ko ti? Ja mešanac. Otrcan štos. Jedite kod Joea. Kraj trotoara.
I to nije neki što, zar ne, jel? Ma jedite kod Joa. Jedite kod Joa. Slušaj, ti me i tako nećeš uhvatiti, znaš, da mi jedemo kod Joa, a lepo. Da jedemo kod Joa, ajde, kaži iskreno onako. Ajde, hoćemo. Idem i ja kod Joa. Ja sam Joe. Ne jedite kod Joa.